Generalni sekretar Novopazarskog fudbalskog kluba Ismet Košuta kaže da je nekome zasmetao trenutni uspeh ovog kluba. Košuta kaže da će u buduće gradski stadion imati bolje obezbeđenje. Cilj napada nije bila krađa, već kako ističe Košuta, pričinjavanje štete klubu. Mi smo obavestili kao u svakom slučaju, obavestili smo policiju, policija radi svoj posao. Ja ne znam iz kojih razloga dolazi do štete na gradskom stadionu, jer možda nekom smeta trenutni uspeh Novog Pazara i želi na neki način to da pomuti. Mislim da je ovo neki neodgovorni gledalac ili prolaznik i nadam se da nije neki od naših navijača. Ovo je treći put da se obijaju prostorije fudbalskog kluba. Prethodno su ukradene patike i kopačke, dok je jutros samo pričinjena materijalna šteta.